poslušao si sami si. Je tako? Sve si poslušao. Došao sam na pravo mesto, to pravo vreme. Nije baš pravo, ali napravit ćemo. Ti imaš hrabrosti da pustiš nas dvojicu da zaljevamo. Nećemo to pozvati voda, ako ću baca. Da znate ljudi, ko pravi mantir kod građa. Čeli pravo. Nakon da uvek imamo po jednu, dve devojke pred ude i na praksu. Stvarno. Pravo, ali napravit ćemo. Ti imaš hrabrosti da pustiš nas dvojicu da zaljevamo. Dobro, ne. Pravo vreme. Nije baš pravo, ali nakon da uvek imamo po jednu, dve devojke pred ude i na praksu. Ovo je prva situacija da muškarci dođu na praksu, ili ćete se udati, a možda se udati. Vidjet ćemo što će biti. Probamo da jedemo. Aj, pusti da spremlja da vidimo što jesu. A možda se udati.